Zašto volim ptice? Jedno vreme sam baš živeo sam. Za neko ko je, da kažem, kao ja, bilo je jako teško naći srodnu osobu. Ne znam koliko sam imao godina, ali neke prve, da kažem, naznake da nešto nije tu kako baš treba je bilo još u vrtiću. Jer ja sam se ujutro budio s time da li ću dobro da se namestim, kako će da izgleda moj dan. Bukvalno ceo dan je bio pod pritiskom onog momenta od kad počete ono i da se razvijate, sramota vas, mislim, ono, bukvalno da izađete na ulicu, a došao sam i u postupak, znači, počeo sam postupak promene posle operacije, predivno nešto, ne mogu da vam opišem, znači, kao da je to nestalo, svi ti problemi. Da nije bilo te borbe za prava, ne bismo bili danas tu gde jesmo.